možeš bez nje. Koja ne prestaje, život ti postane i ne možeš bez nje. Volim te hajduče, otkad znam za sebe. Ne mogu opisati svoju sreću, svaka nagrada je posebna, ali ovo kad te izaberu navijači, to je nešto neopisivo. I stvarno zahvalio bi se svima u klubu, svi igračima, stručnom stožeru i svim ljudima koji rade u klubu, jer bez njih ova nagrada ne bi uspio dobiti ovu nagradu, nije bilo njih. Hajduk mi je sve i od mali nogu sam navijač Hajduka i stvarno mi je, ispunio sam svoj san kada sam prvi put istrčao na poljudu Hajdukovom dresu i zbog toga mi je jako drago i jako sam ponosan na to. Pa naravno da podržajem naš Hajduk i da ću u budućnosti isto podržavati i da na kraju ostvarimo svoj cilj. Jedna vrhunska atmosfera, eto, veselimo se što ćemo uskoro ovu vrhunsku atmosferu preseliti na Poljud, koje nas čeka utakmice, koje svi jedva čekamo i ništa, hvale vrijedna akcija. Kao što sam rekao, podržavamo projekt našeg Hajduka i svi smo tu za Hajduk. Vidi se da stvarno cijeli grad živi s Hajdukom i stvarno nam je čast biti igračima Hajduka.